hoću samo dve rečenice. Kažem, prvo, moje dame Spaljule, a i ostale, srećan vam 8. mart. Hvala! Dužan sam to da kažem, grupa Ogrlica od Bisera, a većina njih isto slavi ovaj dan, vidjet ćete, je ovde u našoj ustanovi kulture, kad smo počinjali sa besplatnim programima, bila prvi besplatni program za odrasle. Molim vas jedan najjači aplauz. Hvala vam, bude još jedan srećan dan. Gordana, prvo da vam čestitam 8. mart. Da li je ovaj večerašnji koncert najlepša čestitka svim damama sa naše opštine? S moje strane gledište svakako. Stvarno ste božanstveno organizovali, trebali bi da se ugleda svaka opština na vas. Na vašu opštinu i na vašu organizaciju. Ja sam s opštine Čukarica i voljela bi da i sa našom kulturnom centru tako nešto organizovali. Verujem da može i mislim da bi to ovaj... moglo da se organizuje češće, ne samo za 8. mart. Hvala na vremenu.